Danas ću vam pokazati kako da zasadite seme kupusa i obezbedite bogat prinos. Potrebne su mi plastične flaše, a vi pripremite plastičnih flaša onoliko koliko ćete semena sejati. Prvo ću iseći dno flaše. I tako isecite svaku flašu. Isekla sam flaše i sada ću pripremiti mešavinu sode bikarbone i bibera. U činiju stavljam 3 supene kašike soda bikarbone i na vrh kašičice crnog mlevenog bibera. I sve ću to promešati. Soda bikarbona sprečava razvoj patogena i parazita koji napadaju biljke. Soda bikarbona deluje tako da povećava pH vrednost lišća i onemogućava klijanje gljivičnih spora. Štiti od štetočina poput stenica, crvenog pauka, puževa, lisnih vaši, plemenjače i crne pegavosti. Crni biber deluje protiv mušica koje jedu list kupusa. Kupus se sadi u zemljište slabo kiselo do neutralno, pH vrednosti od 5,5 do 6,5. Kupus se sadi na dubini od 1 do 2 cm. Dnom flaše napravite udubljenje u zemlji toliko duboko. Evo ovako. Razmak između biljaka je od 30 do 80 cm, u zavisnosti od sorte koju sadite. U napravljena udubljenja posućemo mešavinu soda bikarbone i bibera. Isto uradite u ostalim udubljenjima. Sada mi treba seme kupusa. U svako udubljenje stavit ću 3 do 4 semena. I tako ću odraditi ostale kućice. Prekrite udubljenje sa zemljom. Dovoljna je 1 do 2 supene kašike. Preko kućice stavljam plastičnu flašu. Oko flaše nagrnite zemlju. Da bi zaštitili kupus od štetočina, kao što je puž, možete oko izniklog kupusa posuti drveni pepeo. A možete ga zaštititi tako što ćete izmrviti ljusku jajcu. I ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako da posadite sitno seme uz malo rada i bez bola u leđima. Za to mi je potrebno biorazgradiva kartonska kutija za jaja. Prvo ću odvojiti poklopac, iseći ću ga makazom. Koristite onoliko kutija koliko ćete semena saditi. Sljedeće što radim, izbušit ću dno ležišta za jaje.
Na isti ovaj način probušit ću sva ležišta. Napravite dovoljno velike rupe da prođe koren biljke pre nego što se razgradi kartonska kutija. I sada izbušene delove kutije stavite na poklopce. Sada ću napuniti kutije sa zemljom. Zemlja mora biti rastrsita i više suva nego vlažna. Nemojte koristiti mokru zemlju. Napunite samo do pola. Ovako napunite i ostale kartonske kutije. Ovaj deo što nam viri iz kartonske kutije iseći ćemo u nivou kutije. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve. U svaku kućicu stavljam po seme peršuna. I ovako uradite sve kutije. I sada ću napuniti kućice sa zemljom. I na isti način odradite ostatak kutija. Ovako napunjene kućice blago pritisnite. Sada ću pripremiti rastvor sa kojim ću zalivati seme. U bokal od 1 litar stavit ću 2 prstohvata kamilice. Vi ako imate kamilicu u filter kesicama, stavite 2 kesice. Čaj od kamilice zaštitit će naše biljke od štetočina. Sipat ću proključalu vodu preko čaja i sačekati da se čaj ohladi. Ne zaboravite, treba nam blag rastvor čaja. Čaj se prohladio i sada ću ga procediti. I ovako dobijen čaj od kamilice sipat ću u prskalicu. Sada ću seme položiti u gredicu. Poklopac nam više ne treba, služio je samo da ne ispada zemlja. I tako ću odraditi i sa drugom kutijom sa semenom. Peršun se sadi na dubinu od 1 do 2 cm, a razmak između semena je 4 do 5 cm. Zato je ovaj postupak savršen za sadnju. Osim peršuna možete saditi i svo drugo sitno seme. I samo nagrnite zemlju. Isprskajte zemlju sa blagim čajem od kamilice. Čaj od kamilice zaštitit će seme od štetočina. Kada niknu biljke, možete ih prskati sa blagim rastvorom čajem od kamilice 2 do 3 puta nedeljno. I ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću napraviti prirodno đubrivo za rotkvice. U bokalu imam litar tople vode. U bokal sa toplom vodom dodajem 1 kašičicu suvog kvasca. Kvasac je bogat vitaminima, mineralima i aminokiselinama, što ga čini korisnim za zemljište. Dodat ću 1 supenu kašiku šećera kako bismo ubrzali fermentaciju. Sve ću promešati i ostaviti da odstoji pola sata.
Sada su mi potrebne 2 kartonske kutije od jaja. Probušite dno svakog ležišta za jaje. Treba da izgleda ovako i tako ću odraditi i drugu kutiju. Kartonska kutija mora biti biorazgradiva. Kartonske kutije stavljam na poslužavnik da mi ne ispada zemlja kada budem nosila do bašte. U svako ležište za jaja stavljam zemlju do pola. Na isti način punim i drugu kutiju. Seme rotkvice izručit ću u činicu. U svaku kućicu napravit ću mesto gde ću položiti seme. Evo ovako. Seme se sadi na dubinu od 1 cm. U svaku kućicu spuštam 2 do 3 semena rotkvice. I ovako pripremljeno seme je spremno za sadnju. Kartonske kutije od jaja sa semenom položit ću u zemlju. I sada ću samo blago nagrnuti zemlju. Spreman je i rastvor sa kojim ćemo zalivati rotkvice. Razredite ga u razmeri 1:5. Razredila sam đubrivo sa vodom u razmeri 1:5 i zalit ću rotkvice. Sa ovim đubrivom rotkvice će bujati i imat ćete bogat rod. Pa ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji!